Ona je bila jako bezobrazna prema meni, svašta mi je kazala. Nije on, nije bio muškarac. Bila je jedna žena, ja sam došla kod nje, a ona me... Evo je, to je ona. Dobro. Dečko, ideš pred njim, slabo nek se. Sačekajte, hajde sedite, bako, sedite. Izvolite, nema mesta takvom tonu. Kako ja vama mogu da pomognem? Koliko je kamata za moju mamu? 4-5%. 4-5? Hiljada, majki vam se najebenja! Najebim se, Bolje, ne možete to tako. Hajde, kažite, sve ćemo uraditi što je u našoj moći. Kažite, šta možemo da učinimo za vas? Mama, koliko ćeš kamatu? Pa realno, 2. Dobro, 2,5, ajde. Mama kaže 2,2. Nema problema, 2,2. Da. U redu. 15 godina retroaktivno. 20. Dobro. Mi vama dugujemo 23.000 švajcaraca. Eura. Eura, da, eura. Dajte, uklopit će se, mama, to što imaš. Evo, Fino. tako. Vidiš kako može brza administracija. Veliko vam hvala, bili ste jako ljubazni. Baš fino. Gospodine, oprostite, koji ste vi član pozvali ovde, molim vas? Remington. Viša sila, sinko. Viša sila? Šta bi ja što? Viša sila.